ćeš pozvat? Koga bi? Žužića. Žužića. Pa ajde, Žužić, ajde. Jel znaš riješiti ovo? Ne zna, dobro? A Domagoj? Ha? Ajde. Ne, dobro, molim mir. Zna mali Dorijan. 225 je ovo tu. Ovo je 225. Kako ti znaš da je 225? Učio si do 10 u školi. 225 je 500 puta 5 je 500. To je 16 4. I 100 puta 4 je 400. 500 plus 400 je jednako 900. 900 pod 2 je 8. A 2 je jednako 450. 450 puta 2 je jednako 650. Pod 1 sa 2 je jednako 225. Bravo, Dorijane, fenomenalno. Bio je pošteni jak, nikom nije dao da ga kroji. A tko se bojao, nek se boji, ja ne dam da mi laž istinu prekroji. Čujem da si dobio neku medalju, šta je to? To je medalja Zlatni ploč Alien. Znači ti si alien, vanzemaljac. Nisam vanzemaljac, ali je ta medalja Zlatni ploč Alien. Ako još ne znaš ko